Sad ćemo prelistati štampu u Novom danu. Gost današnjeg prelistavanja je Milenko Vasović, šef deska Dnevnog lista Danas. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovde. Naravno, prvo ćemo početi od naslovnice Dnevnog lista Danas. Brojna reagovanja na repersku pesmu protiv opozicionih lidera. Vučić govori sve što o opoziciji peva Bucke. To zapravo kaže Dragan Đilas komentarišući ovu pesmu. Komentarisali su i Vlado Georgijev, Marko Vidojković, Ivan Ivanović. Kako vidite pesmu? Uobičajeno je, na primjer, da rap, hip-hop bude neka kritika režima, kritika vlasti, ovo izgleda novi pravac, pa kritika opozicije. To je bio jedan od razloga zašto smo se mi juče odlučili da to stavimo kao glavni naslov. Prosto nekako to je slika našeg stanja. Ovde su potpuno uloge promenjene. Umesto da opozicija napada vlast i da kritička građanska javnost napada vlast, ne samo zbog napada, nego zbog toga što svaka vlast, pa i naša bezgrešna vlast, ponekad pogreši. Treba je prozivati i napadati, kontrolisati. Mi ovde imamo obrnutu situaciju. Sve je usmereno na napad na opozicionare i to, pazite, pred izbore na opozicionare koji i neće izaći na izbore. Dakle, sve je sumano to. Njima to više nisu takmaci na izborima. Ako imaju nekakve konkurente, neka se ustreme prema njima. Ovi ljudi su rekli javno, nećemo izaći na izbore. Ali to pokazatelj, izvinite, koliko zapravo ljude na vlasti brine bojkot? Pa brine ih. To je krupna politička stvar i ja bih se usudio da kažem da je Srbija u ozbiljnoj političkoj krizi. To malo ko govori. Čini mi se da je skoro nešto u autorskom tekstu u NIN-u Tanja Fajon rekla da je to neka vrsta političke krize. Zapravo mi još nismo ušli u tu, po meni čini mi se, veliku političku krizu iz koje ne znam kako ćemo izaći. Ali kriza će svakako dostići svoj maksimum u vreme kampanje, izbora i tek posle izbora. Mi sada, čini mi se, ne možemo ni da pretpostavimo na šta će ličiti Srbija posle izbora, koliko će biti, da kažem, prepucavanja i konfrontiranja strane koja bojkotuje izbore i strane koju taj bojkot tobož ne interesuje. Mislim da će se jedni i drugi građanima popeti na glavu ovi sa vlasti ubeđujući nas da su izbori bili potpuno u redu, da je odziv bio iznad očekivanja, da bojkot nije uspeo, a s druge strane opozicija će prebrojavati svaku glavu koja nije izašla na izbore i tvrditi da je bojkot potpuno uspeo. Inače, ja mislim da je bojkot već na neki način uspeo. On je proizveo, najava bojkota je proizvela nekakve efekte i u zemlji i u inostranstvu. I kad smo se već dotakli te teme, ja ne mogu da kažem da je to loš potez opozicije, jer prosto ovde ne postoje uslovi za fer izbore i po meni je bojkot jedan od načina da se do fer uslova za izbore dođe. Juče je Dragoljub Mićunović rekao u presingu da je on, ponovio je to da je on protiv bojkota, pitao je šta posle, rekao je zašto je protiv bojkota. A evo i danas piše na naslovnici selektivni izlazak na izbore, maš sa dve oštrice. Zapravo piše o nagoveštaju da predsednici pojedinih opština neće na lokalu bojkotovati. Misli se pre svega na Paraćin, Šabac i Stari grad. Da, taj bojkot na lokalu još nije definitivno, da kažem, odlučen. Odnosno, još ima nekakvih nagoveštaja da bi mogao poneko od tih stranačkih lidera iz Saveza za Srbiju da izađe na lokalu na izbore, pogotovo u tim opštinama gde su oni i sada na vlasti. I ja lično mislim, ne kažem da je to najbolje, ali čini mi se da bi taj stav o bojkotu na republičkom nivou i bojkot parlamentarnih izbora
trebao da ostane takav tvrd i da se ne odustaje od bojkota, a potpuno je jedna druga vrsta priče na lokalu. Vi na lokalu nemate probleme koje imate u kampanji za parlamentarne izbore. Vama ne trebaju velike nacionalne televizije da biste ubedili svoje komšije u ulici, u mesnoj zajednici da glasaju za vas. I mislim da Savez za Srbiju treba da pusti ljude na lokalu da ako procene da treba da izađu, imaju uslove, imaju šanse za pobedu, da izađu. Ja mislim da ništa Savez za Srbiju ne bi izgubio ako bi Zelenović izašao na izbore u Šapcu i zadržao vlast u Šapcu. Ništa slično, nešto slično moglo bi da se dogodi i u Paraćinu. Već za Stari grad nisam siguran, tu nije dobar kandidat, ali to je opet stvar njihove procene. Ne sviđa se Bastić? Ne, nego prosto mislim da nema velike šanse za prolaz. Nemam ja nikakve lične simpatije, niti antipatije, ni prema njemu, ni prema drugima. Ali hoću da kažem da bi taj stav o lokalnim izborima trebao da bude drugačiji i da individualno stranke odluče o tome da li će da izađu na te izbore ili neće. To ništa neće promeniti sliku o generalnom bojkotu republičkih izbora. I jedina stvar koju ne bi trebalo da rade opozicionari po meni je da se skrivaju iza nekakvih građanskih lista, iza nekih pokreta. Oni treba da izađu pod svojim imenom iako mogu da pobede tamo gde misle da mogu da pobede. Sad, kad govorimo već o izborima, komentarisali smo kako sve to u ovom trenutku radi opozicija. Na početku smo malo u ovom spotu i sad nigde se ne govori o tome da je finansijer ili autor ovog spota Srpska napredna stranka. Međutim, sagovornici danasa su prilično u to ubeđeni. Šta mislite, kako će se dalje odvijati kampanja? I koliko će biti usmerena, evo sada je usmerena na opoziciju koja bojkotuje izbore, hoće li predmet interesovanja vlasti u kampanji biti ona opozicija koja izlazi na izbore? Pa neće. Mi zapravo tu i nemamo opoziciju koja izlazi na izbore. Mi već znamo rezultate izbora. Znamo da će u Skupštinu ući SNS, znamo da će ući Dačićevi socijalisti, znamo da će ući Palmini, znamo da će ući Krkobabići, znamo da će ući Čeda Čanak. Šta mi ne znamo? Mi ne znamo za koliko će glasova Srpska radikalna stranka preći cenzus i ne znamo na koji način će se izgurati potreban broj glasova da Srpska desnica uđe u Skupštinu. Iako poređate, ja ovde sad ne govorim o poslanicima iz nacionalnih manjina, govorim samo o ovom, da kažem, većinskom bloku. Vi ćete, kad pogledate taj sastav, imati jednopartijsku Skupštinu. Tu neće biti drugačijeg mišljenja. Mene je strah od takve skupštine. Mi prosto ulazimo u jedan jednopartijski sistem i iskustvo nam govori i iz ranijeg perioda, a i iz ovoga što vidimo sada u svetu, jednopartijski sistem nigde nije dobar. Mi možemo imati demokratiju na papiru, ali ovde će bukvalno vladati jedna stranka i njeni sateliti i to neće biti dobro ni po državu, možda čak ni po tu stranku, jer bit će to turbulentna godina kad ona bude silazila sa vlasti. Kad god to bilo. Milenko, šta biste pitali predsednika Srbije na Facebooku, pošto odgovara preko Facebooka građanima? Da, to sam čuo da danas predsednik Srbije odgovara građanima na Facebooku. Pa kako da vam kažem, teško je naći pitanje za predsednika. Eto, možda bih ga pitao da li je bio na izložbi Marine Abramović u Beogradu. Zašto to? Pa prosto iz dva razloga. Prvo, što je država dala dosta para za tu izložbu. Ne znam da li je baš to bilo najmudrije. A drugo, što vi šta god pitate predsednika, on će vam odgovoriti ono što on hoće.
on će vam verovatno odgovoriti da je bio na izložbi zato što Đilas, Jeremić i Obradović nisu bili ili nije otišao na izložbu baš zato da ne bi sreo ovu trojicu ili već šta god poželi da kaže. Vi kad pitate predsjednika Srbije, nikad ne možete očekivati da ćete dobiti odgovor na pitanje. Dobit ćete odgovor na ono što on želi da kaže. A dobro, da stvarno očekujete odgovor na svoje novinarsko pitanje od predsjednika, šta biste ga prvo pitali u intervju? Pa možda bi ga pitao nešto vezano za Krušik i za njegove saradnike koji su upleteni u tu aferu i pitao bi ga kako je moguće da svi oko Krušika zarađuju toliki novac, a da je Krušik u tolikim problemima, da su mu računi blokirani. Neki dan je na portalu Pištaljka objavljen tekst da je državna revizorska ustanova pronašla u Krušiku brojne nepravilnosti, da je konstatovano da je nekakva posrednička firma zaradila za 2 godine 8 miliona dolara od Krušikovih proizvoda, a da je opet tu posredničku firmu angažovala firma GIM, za koju se vezuje ime oca ministra Stefanovića. To su strašne stvari, velike pare. Krušik grca u problemima. Ova vlast vrlo vešto uspeva da zameni teze. Mi sa najvišeg vrha čujemo da kad god neko govori o pljačkanju Krušika, onda se to prebaci na teren da je on, Bože moj, izdajnik, da je protiv namenske industrije, da on slabi odbranbenu moć zemlje, što je potpuno zamena teza. Valjda onaj ko ukazuje na kriminal želi da pomogne toj firmi, želi da pomogne odbranbenoj industriji, želi da pomogne svojoj zemlji. Ja ne znam kako se ukazivanje na kriminal može smatrati izdajom, ali eto, naša vlast i to može. Na 6. strani dnevnog lista danas opširnije o tome da je Marinika Tepić predala Republičkom tužilaštvu dokaze o zloupotrebama u Krušiku. Idemo na sledeću temu. Naslovnica Politike. Smije li Albin Kurti da odbije Richarda Grenela? Od pritiska Sjedinjenih američkih država zavisi kada će kosovski premijer ukinuti takse, svestan da nije izabran na to mesto da bi opstruirao nastavak dijaloga. Tako piše Politika, a dnevni list Blic na 4. i 5. strani što pre obnoviti dijalog pod okriljem Evropske unije posle najava da bi Merkel mogla da se uključi u razgovore o Kosovu iz njenog kabineta za Blic, to kažu. Pa to su i jedan i drugi naslov, da kažem, na neki način najava obnavljanja pregovora i ja verujem da će se to dogoditi i uopšte nije pitanje smeje li Kurti da odbije američkog izaslanika, nego kad ćemo se mi vratiti za pregovarački sto. Ja se nadam da će to biti što pre. Prosto nije normalno da ovaj region živi u nekom vanrednom stanju. Toliko dugo to smeta i šteti svima, sem možda određenim pojedincima, nekim kriminalnim krugovima. Narod od ovog zamrznutog konflikta sigurno ima samo štete. Privreda također, svi zajedno smo na gubitku. Idemo na sljedeću temu. Naslovnica dnevnog lista Blic. Šta misle građani Srbije o događajima u Crnoj Gori? Opširnije, odmah na 2. i 3. strani. Tu je istraživanje Faktor Plusa. Sa tim pitanjem, dakle, Milo će izgubiti ili povlači zakon ili ga smenjuju, kaže gotovo 70% građana Srbije prati dešavanje u Crnoj Gori, a isto toliko smatra da zakon o slobodi veroispovesti predstavlja otimanje srpskih svetinja, pokazuje ovo istraživanje. Kako vi vidite dešavanja u Crnoj Gori? Svakako jesu pod lupom i u Srbiji i prati se šta se dešava u Crnoj Gori. A ovo su, ja mislim, najmasovniji protesti u Crnoj Gori u poslednjih nekoliko godina. Pa jesu. Ja kad sam video ove poslednje proteste, čini mi se da tu ima možda 50, neki kažu 70 hiljada ljudi da je bilo u Podgorici. To je, recimo, kao u Beogradu kad bi izašlo 500 ili 700 hiljada ljudi, govorim proporcionalno prema broju stanovnika.
Ta priča u Crnoj Gori je vrlo komplikovana i vrlo opasna i čini mi se da se treba uzdržavati od teških reči, jer Crna Gora, po mojoj proceni, hoda ivicom brijača i ne bi bilo dobro da se bilo šta desi u smislu izbijanja nekakvog sukoba. Ne bi bilo dobro, a to u ovom regionu nije nepoznato, da se uvezu nekakvi nasilnici ili huligani. Vi se sećate kako je bilo skoro na utakmici u Beogradu, kada su došli huligani iz Hrvatske po nečijem pozivu i onda su bili, boga mi, golemi neredi na utakmici. Ne bi želao da se takva situacija desi u Crnoj Gori. Čini mi se da ovi ljudi iz crkve koji vode proteste to dosta dobro drže pod kontrolom, u smislu da su protesti mirni. I nadam se da će tako i ostati. Ja verujem da će doći do nekakvog dijaloga. On jeste možda zakasneo. Vidim da je i Đukanović u posljednjim izjavama najavio da treba razgovarati, pregovarati o zakonu. Ne znam zašto to nije rađeno ranije, možda i s nekom namerom. A siguran sam da će iz ovih dešavanja u Crnoj Gori poneko izvući političke poene. Da li će to biti oba predsjednika, i ovaj predsjednik u Beogradu i predsjednik u Podgorici, ne znam, ili jedan od njih, ali svakako da su dešavanja u Crnoj Gori i politička, i ekonomska, i verska, i nacionalna, tako da to je višeslojna priča. Nije jednostavna za tumačenje. Čak i ako je bilo nekakvog možda priželjkivanja da se to desi, neću reći iniciranja, mislim da se to sad izmaklo nekoj kontroli, dakle čak i ako je bilo iniciranja, i sad to teško može da se kanališe. Eto, tako se meni čini, ne znam, možda i grešim. Jelenko, ostavila sam za kraj prelistavanja jednu zanimljivu temu, vest sa 14. strane dnevnog lista Danas. Novinari bojkotovali briefing u Downing Streetu nakon zabrane predstavnicima pojedinih medija da prisustvuju događaju. Kada je novinarima kojima je bio zabranjen ulazak rečeno da odu, i ostali su rešili da ne prisustuju briefingu i ne omoguće da u Downing Streetu da bira ko će izveštavati o vladi. Pa to je, kako vam kažem, baš dobar primer i pokazatelj kako ljudi od struke i od digniteta u svetu se ponašaju. To je ono što nama nedostaje, ne samo u novinarstvu, nego uopšte mi smo izgubili saosećanje, solidarnost. Nas uopšte ne interesuje kako živi preko puta nas, svejedno da li nam je komšija, kolega ili jednostavno neznanac. Ja znam da sam davno na jednom sastanku predlagao da na sastanku novinarskih udruženja i predstavnika redakcija predlagao da svaka konferencija za štampu u policiji počne pitanjem ko je ubio Slavka Ćuruviju. I svi smo se složili da ćemo to raditi. Prosto iz neke kolegijalne obaveze. Samo prva je počela tako i od toga se odustalo. Sećam se kad su pojedini klubovi ovdje zabranjivali pojedinim novinarima da izveštavaju, drugi su se radovali da izveštavaju sa tih utakmica. Ne govorim o ovoj, da kažem, zabrani Zvezde prema redakciji Danas, nego od ranije. Mislim da su čak i neki sa RTS-a proglašavani u fudbalskim klubovima nepoželjnim. Dakle, čim je izgovorena neka kritička reč, odmah ste nepoželjni. Kolege se nisu solidarisali. Eto, Englezi nam, Britanci nam pokazuju kako se treba profesionalno i kolegijalno ponašati. I ja bih voleo da novinari u Srbiji ovaj tekst pročitaju, i voleo bih da se bar jedan deo
naše profesije ovako solidarno ponaša. Inače, mnoge profesije su potonule, pa i novinarska, ako uopšte novinarstvom možemo nazvati partijske televizije i ove režimske blatoide. Ali ja moram da kažem ovde nešto u korist naše profesije. Vi možete da nabrojite sad 20, 30 imena koji časno rade svoj posao. Možete da nabrojite možda 5, 6, 10 profesionalnih redakcija. To nije za potceniti, to je veliki potencijal. Zamislite kad bi imali u tužilaštvu da nabrojite 20 ljudi koji ne saginju glavu, koji neće da ćute, koji ne slušaju diktat vlasti. Pa ova zemlja bi drugačije izgledala. Ja vam se zahvaljujem što ste jutro s nama listali štampu. Hvala i vam. I ovo što kažete, da, stvari ovde reči odbrani principa. Hvala još jednom. Štampu smo listali sa šefom deska dnevnog lista Danas, Milenkom Vasovićem. Ostanite uz Novi dan.